Molim vas za malo pažnje. A šta nije u redu? Tek smo počeli sa zabavom. Možete li učutati na minut i pustiti učitelja Maksa da priča? Izvolite, učitelju Maks. Hvala ti, Mandy. Ti si najbolji administrator. Nadam se da vi niste zaboravili za najstrašniju noć na kampusu. Da, svake godine na Noć veštica se okupimo i pričamo strašne priče koje će vas izbaciti iz cipela. Strašne priče su moj omiljeni deo Halloweena. Ura! Zapravo, ja sam nova na kampusu i nisam znala da treba da pričamo priče. Olivia, ako se uplašiš nakon ovih priča, možeš me zagrliti. Hvala, Hulk. Čoveče, počinjem da se plašim. Fresh, da li imaš neku priču da nam ispričaš? Nemam, a ti, Ponka? Ne. Vi društvo želite da uplašite kampus. Hajde da ih uplašimo. Luzeri, nadam se da imate pelene. Vi ćete se prvi upiškiti od straha od mojih priča. Nemoj ti da se upiškiš, veliki. Šta? Ništa. Ništa. Društvo, imate 20 minuta do ponoći. Nemojte da kasnite. Upozoravam vas, plačljivci i kukavice ne treba da dođu. Maks, ja imam veoma strašnu priču koju želim dugo da ispričam. Nikad nisam imao prilike, ali večera će se to promeniti. Čak, ako želiš pričati o tome kako te je pas ujeo za zadnjicu, nije interesantno. Hajde, Mandy. O, ne, Maks, nije za zadnjicu. Drugo je mesto u pitanju, šokirao bi se. Društvo, da nastavimo žurku. Ste svi ovde. Vreme je da započnemo najstrašniju noć na kampusu. Ko želi da prvi ispriča priču? O, ja želim. Mogu li ja? Najs, šta to radiš? Čoveče, mirišeš na krv. Pa, društvo, da saslušamo Oliviju. Slušajte, počinjem priču. To je bila sasvim obična porodica, majka, ćerka i sin. I jednog dana majka je otišla na Halloween zabavu. A kada se vratila kući, pronašla je veliku crvenu fleku na svom licu. A ta fleka nikada nije nestala, samo je postajala sve veća i veća. I jednog dana prekrila je celo ženino lice. I onda je umrla. A pre nego da je umrla, rekla je svojoj deci: nikada, nikada nemojte ići na groblje. I te večeri dečak je čuo glas svoje majke koji dolazi sa groblja. I onda je otišao i nikada se nije vratio. A sledeće večeri, isti taj glas je čula devojčica. Kakav je to glas? To je bio glas njihove majke koji je dolazio sa groblja takođe. A mama, uplašio sam se, upiškiću se. A nemoj da nastaviš. Babel, ako se plašiš, odlazi odavde. A Dila, ne zagrli me kako mi ne bi bilo strašno. Zagrli Goofy-a. Goofy, daj da se zagrlimo. Okej, nema problema. Luzeri, možete li malo tiše? Olivia priča priču ovde. Pa slušajte. Devojčica je čula glas i otišla na groblje. I onda je srela svoju majku u beloj haljini i sa crvenim licem. Kada joj se približila, shvatila je da je to samo zapravo maska. I ona je htela da je skine, ali se maska zaglavila na devojčicinom licu. I tako je majka prekinula kletvu. Poljubila je devojčicu u čelo i otišla kući. Devojčica sa crvenim licem i dalje luta grobljem i plaši sve ljude. Hvala, Olivia. To je bila veoma strašna priča. Olivia, je li to tačno? Ili si samo izmislila tu priču? Naravno da je tačno. To je priča moje bivše drugarice. Oh my god! A sledeći ću ja da ispričam priču. Pa hajde, veliki, sve nas uplaši. Moji prijatelji i ja smo išli u reku da plivamo.
I toliko smo se puno zabavljali. Čak smo i ronili. I odjednom, nešto mi uhvatilo nogu. Ovako! Jao, Hulk, to boli! I povuklo me ispod vode. Ha! I onda se mali Hulk počeo daviti. Učuti, Tupane, nije smešno. Znaš koliko sam se uplašio? Tvarno, Duck, nemoj da smetaš. E da čujemo ostatak priče. I svakako, počeo sam da se davim. I počeo sam da vičem. U pomoć! U pomoć! Ali niko me nije čuo. Mogao si samo da otplivaš i to je to. Da, kako sam mogao? Imao sam 5 godina i nisam umeo da plivam. E pa mali Dylan je naučio da pliva još u Majamiju kad je imao 3 godina. E brbljivac. Svakako, kada sam bio ispod vode, video sam zelenog čoveka sa ovakvim zubima. Zeleni ljudi ne postoje, brbljivče. Ujao me je za ruku i nije me puštao. Hulk, jesi li bio povređen? Da. Da li te je jako ugrizao? Da. Evo ovako. Jo, Hulk, to boli, šta to radiš? Ali sam se izvukao. Ali onda mi se desilo nešto neočekivano. Šta, Hulk? Izgubio sam svoj donji veš. Išao sam kući bez njega. Morao je da se vrati kući bez gaća. Hvala ti, Hulk. Tvoja priča je čak bila i malo smešna. Ko želi sljedeći? Ja! Moja priča će biti jako strašna i svideće vam se. Ovo je priča o ukletoj lutki u crnoj haljini. U crnoj haljini? Ponka, zašto si tako iznenađena? Ja sam imala takvu lutku u crnoj haljini kada sam bila mala. Možete li tiše? Upravo pričam priču. Sada moja zvončica priča priču. Nemojte smetati. Ako je neko ipak prekine, zapamtit će me. Jednoj devojčici je majka zabranila da kupuje lutke u crnoj haljini, ali jednog dana je devojčica svakako otišla do prodavnice da kupi lutku. Sve lutke su bile strašne, samo je jedna bila jako lepa i ona je nosila crnu haljinu. Devojčica je kupila lutku i otišla kući. Ali zašto je kupila lutku u crnoj haljini i onda otišla kući? Rečeno joj je da to ne kupi. Možda je tako želela. Sačekajte malo, slušajte me. Navečer je otišla u krevet sa svojom lutkom, ali u toku noći majka je čula vrištanje iz sobe. Kada je otišla do sobe, videla je da devojčice nema. Kada je majka pogledala ispod kreveta, tamo se nalazila lutka u crnoj haljini sa devojčicinim licem. Čoveče, plašim se. Tišina, ako opet budeš vrištao kao devojčica, udarit ću te palicom. Da budem iskren, i ja sam se malo naježio. Zamislio sam tu lutku i uplašio sam se. Hvala ti, Laura. Ko će sljedeći da priča priču? Učitelju Max, mogu li ja da ispričam? Pa da čujemo Pazlovu priču, ali molim te, nemoj da bude neka glupa. Ukratko, moja priča je veoma strašna. Zato me nemojte prekidati i slušajte pažljivo. Jedna porodica je kupila veoma veliku i staru kuću. U toj kući je bila crna, strašna soba. I niko nikada nije ušao u nju. Jednog dana, dečak koji se uselio u tu kuću, ušao je u tu sobu da vidi šta je unutra. I bilo je jako mračno. Čoveče, počele su priče o mraku, ja se jako plašim mraka. Malo. Ja se nisam plašio mraka još od detinjstva, ni ja. Imate sreće, društvo. Ti si kukavica, Dance. Ja kad idem na mračnim mestima, uvek ponesem palicu sa sobom. Da. Rekao sam da me ne prekidate. Svakako, kada je dečak ušao u sobu, upalio je lampu na telefonu. A koji je telefon imao, iPhone ili Android? Ne znam kakav je telefon imao, ali imao je lampu. U redu, dečak je ušao u sobu, upalio je lampu na svom telefonu i video veliku crvenu fleku na zidu. Pokušao je da je obriše, ali to nije radilo. Kada je to rekao svojim roditeljima, oni su stavili tapete, ali se fleka pojavila i na tapeti. Možda je ta fleka bila krv? Goofy, kako ti znaš? Možda je bio kečap. To nije bio kečap, to je bila krv. I onda je svake noći po jedna osoba umirala iz te kuće.
a ta fleka je postajala veća i veća. Puzzle, to je bilo baš strašno. Hajmo jedan aplauz za Puzzle-a. Nema na čemu, znam puno takvih priča. Puzzle, ti si baš brbljivac i ta priča nije istinita. Da, zvuči kao laž. Ja ne lažem, to se desilo mojim komšijama. A tu kuću ste mogli videti u novinama. Okej, društvo, ja sam se malo preplašio. Mislim da nam je dosta strašnih priča. Društvo, pišite u komentarima koja vam se priča najviše svidela. Lajkujte video, komentarišite i očekujte nove epizode. Ćao, ćao! Jej! Work hard, get dough. I can't get no sleep, please make my life more simple. Miles inside these shoes, so I don't stomp, I tiptoe. Fell a thousand times.